Eurovizija se u našoj zemlji tradicionalno prati. Ja se sjećam, mi kad smo bili mali, mi smo pratili onu Jugoviziju, pa veliku Euroviziju, pa posljednja ekstra nena koja je predstavljala našu zemlju. I onda smo imali 12 godina pauze, da ne zaborave građani, da smo bili pod sankcijama Ujedinjenih nacija, da smo bili izbačeni iz svih institucija, od Ujedinjenih nacija, Saveta Evrope i ostaloga. I onda posle 2000-te smo se vraćali u te institucije i mi smo se kao javni servis vratili u EBU, to je Eurovizija, to je skup javnih servisa Evropske unije. Pesma Eurovizije je u stvari taj zajednički proizvod, ima mnogih drugih. Nekada smo kupovali sportska prava preko Eurovizije, nekada Eurovizija je bila najznačajniji distributer, pa se RTS dogovarao sa Eurovizijom da kupi olimpijske igre ili druge važne svetsko prvenstvo u fudbalu i u drugim sportovima. Eurovizija to je ispustila. Danas to rade agencije velikih saveza i fudbalskog saveza i Međunarodnog olimpijskog komiteta. A pesma Eurovizije je ostala kao taj zajednički proizvod kontinenta. I od te 2004. godine, kada se Srbija i Crna Gora vratila, mi smo se, javni servis se trudio da bude deo tog sveta. Ja sam 8 godina bila urednica zabavnog programa i znam da je stav naše kuće, RTS-a, bio da se mi nećemo isključivati iz sveta. Da mi treba da učestvujemo gde god je svetska pozornica, da se čuje i za našu zemlju, i za glas iz Srbije. I mi samo, kada je bila korona, znate da nije održana jedne godine, ali tada smo poslali ovaj spot Marije Šerifović i tako dalje. I svake godine... Izvinjavam se, 2003. smo najavili da ćemo učestvovati. I 2004. prvi put smo... Toše Proeski je pobedio sa Čijas i to smo onako se zagrevali za 2004. smo se vratili zvanično i Željko Joksimović je prvi predstavnik bio 2004. godine. Mi smo ove godine upravo na pesmi za Euroviziju obeležili 20 godina, ne samo njegovog uspeha na Euroviziji, nego povratka tadašnje zajedničke zemlje na tu scenu. I od tada, ja ne znam, mi samo nekoliko puta nismo bili na Euroviziji. Jedne godine kada je Tinić sprečio da bilo kode, ako se sećate, kad se raspala Srbija i Crna Gora u Sava centru, tada se taj festival zvao Beovizija, pa bili su Flamingosi, ako se sećate. I Luis. Tako je. I kako je glasao crnogorski, srpski žiri, i onda je to bio uvod i u raspad te zemlje, kada je Crna Gora, jel tako, proglasila. A godinu dana ranije su ipak išli Crnogorci, no name. Jesu, no name 2005. je bio. Tako je, tako je. Tvoja, mislim, tako je, nešto. Tako je, super tako pesma, je. Mislim. Pa sve u redu, sve kako treba. Ništa nije sporno, ali i onda kada smo kao Srbija prvi put učestvovali, Marija Šerifović je pobedila. Da.